Pozdrav tri moji, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta igramo Brawl Stars, tako da brzo iskrmite sa lajkom jer imam jedan izazov za vas. Da lajkate ovaj video za 3 sekunde, zašnitajte subscribe i uključite sve notifikacije. Idemo sad. 3, 2, 1, ko je uspio nek napiše hashtag jesam i neko ko bude najsretniji ostavit ću mu srce. Baš me zanima ko će biti taj. Nemojte zaboraviti zapratiti mene na Instagramu jer idemo tamo do 100 000. Mi nećemo puno duljiti, ni tri moji, idemo u sami video. Naš tri voji u samom Brawl Starsu, kao što možete vidjeti, mislim i samog naslova, danas ćemo otkrivati statistiku protivnika koje ćemo ubiti. Uglavnom igrat ćemo u solo showdownu pa ćemo vidjeti ko je sve to sa nama bio u solo showdownu. Naravno, štitri moji, nemojte zaboraviti lajkati ovaj video. Štitri moji, svi dolje u komentaru napišite hashtag trash poljaci, zato što, ja vidjeli ste sve jučer šta se desilo. Kazali smo da smo najjači, hvala vam puno svima koji ste pomogli da uspijemo tako nešto napraviti, šnitri moji, najčiste, stvarno, hvala vam puno srca. No, nećemo sad puno duljit, sada krećemo sa gameovima. Tako da, šnitri moji, zaigrat ćemo sa 8-bitom i vidit ćemo koga mi to dobijamo kao protivnike. Znači, imamo 574 trofeja na 8-bitu i mislim da imamo dovoljno, mislim da bi trebali biti doći. A jesam ga, ja s njemu pokazao ko je najjači ovdje. A šta radiš, budalo? Dobro, ostavio mi je Mežet jedan, šta se je njem napravo? Ja čekam posto kući, razumiješ da će i nije biti... Dobro, čekaj. Okej, ona je dobila. Okej, i ovaj će isto dobit. Ne, nisam ga uspio! A pokušao sam preko zida. Ja mislim da će biti ovo easy game, easy life. Aj, probat ću ga navući da dođe na ovu stranu. Možda mi neće uništiti ovaj krug. Možda hoće. Pa šta ja znam, nemam pojma. Dobre, vidiš da ne zna ni sam šta radi. Frajere, šta radiš? Pingvinu jedan prođi preko zida, dođi kod mene da ti ja pokažem. Ja imam za tebe... Vidio ovu taru. Dobro, oni hoće mene u sredinu. Dobre. A bježmo odavde, idemo ove gore. Idemo se s ovima gore fajtati. Idemo ovu Bibi. Bibi nam je jaka. Bibi ima puno, realno ne možemo se boriti sa Bibi. Ali moramo napuniti bar super. Da možemo pobjeći. Treba nam super. Hajde Tara, daj nam taj. Daj nam to. Dobro. Okej, skoro smo napunili super. Sad smo u problemu. Ne. Kad se u problemu? Ne. Ne, štitri moji, šta mi je frajer napravio? Bacio me sa Bibi. Ali ajmo provjeriti koji su to igrači. Baš nas... To stvarno napravio, šnitri moji. Šta je ovo bilo? Ja sam zaboravio da sam uzeo taj star power. Gdje sam budala. Ali nema veze. Idemo vidjeti koji su to bili igrači. Stavit ćemo DND. Tako da nam niko ne može spamat. Idemo vidjeti taj battle log. Znači da vidimo. Imali smo, znači baš nas zanima Bibi. Imala 586 trofeja. Lik ima 15 000. Šta je ovo za igrače? Dobro, imao je samo sreće. Ova ima 17. Ovo sam ja. Da vidimo ovaj. Ovaj nam ima isto 17. Neki Team Royale je bio ovo. Ova je isto 17. Okej, tu su negdje približno 17 000, 16 000. Znači od 15 do 17 000, da. Ovo je, a dobro, on je valjda ripno odmah u početku. Ovo ga su pošnitali i bili još jedan 8-bit, a on ima isto 16 000. Tara isto ima 15 000. Glavom, znači od 15 do 17 000 nas je spojilo. I ovog puta neću zaboraviti da imam star power. Tak da, kad se budala jedna, znači pazi. Ti imaš star power? Jaš meni čudo, zašto meni onaj moj super nije velik onaj krug? Ja znam da imam sve star powere, a ona budala, znači budala. A dobro, to sam kad se može. Dobro. Dobro. Okej. Dobro, malo ćemo se povući. Oni nas hoće, oni nas žele ubiti. Dobro, ovdje je neki boss, ovdje se boss negdje spona. Ajoj, rip kad se. Dobro. Kad se tu stani. Imamo ultu, što je dobro. Super da mi je dobro. Boss na nas, samo ne na nas, boss, molim te. Ne, boss na nas, molim te. Ne. Pa, jel mora? Jel mora to tako biti?
Dobre, kakav trik, kakav trik kad se odradio da gospodinu. E sad, moramo brzo ići tamo, jer on će htjeti sigurno pokupiti to. Treba nam još. Odi, dođi na mene, smrade jedan, smrdljivi. Dobra, aj pošalji ga. Svakako će umrijeti. A de, ovi se timaju, a zašto rade? A ne. Dobro, tu sam, opet sam zaboravio da imam star power. Jesam budala. Dobro, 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 opet sam zaboravio, nemoj lagat. Ne smijem igrati, bit. A, dobro, ovi dvojica. Evo ga, dobije sad svoje. Ne, ne, ubit će me. Da, bacio mi je. Ali dobro, opet smo dobili dva trofeja, što i nije tako loše. Ovaj Leon je bio toliko... Ja ne razumijem zašto ljudi se toliko timaju. A actually, to je zabranjeno. Nemojte to... Aj, to nije dobro. Sada me samo zanima koliko je imao trofeja Leon. Ja mislim da je imao... Pa da, on je bio. Baš se vidi da je loš. Ali pazite šta sam vam rekao. Dynamike, jedan i drugi su imali preko 15k, sigurno. Znači, nisu. Ovo je imao ni 13.000. Ovaj drugi mora imat 15. Ok, tu su. Vidi se da su loši. Ostali igrači... A dobro, nema veze. Odigrat ćemo sad jedan Brawl Ball i vidit ćemo kakvi su to igrači u Brawl Ballu koji me spajaju. Daj da napunim ultu. Daj da napunim ultu da vam taj zid riješim. Znači... Dobro. Čekaj. Okej. Okej, ova ništa nije napravila. Jes loša ova Nita. Nita mala kvita. E, dobro, ovaj je ulto. Već je sam riješio pola posla. Dobre, znači... Sačuvao, srušio zid, sačuvao meni ultu, ja nisam ultao u tom trenutku, inače sam htio ultat. I onda sam primijetio da El Primo ima svoju ultu, pa nisam htio onda ultat. Tako da je dobro čak i ispalo. Okej, znači šta će sad kad se napraviti? Sada ćemo ovako. Dobro, znači njega nema. Sada ćemo dobiti ovaj super. Okej, dodaj mi loptu. Dobro, ovaj je mrtav. Idemo dalje, znači idemo lagano sad, znači Spike pomagaj. Okej, Spike pomagaj. Znači ovako ćemo napraviti. Sad ćemo ih pričekat. Ćemo Nitu uhvatit, nećemo. Sam da Nita nema gadget. Dobre, mislim bar da imam ja svoj gadget, ali svakako. Dobro, evo ga. Jes budala, jes budala lik. Nice. Dobro, kad se... Doda sam ovom liku i ovaj... Još je Nita sama izbila loptu. A jeste, šta je ovo za igrače? Znači, dodaj. Dodaj kad se... Dodaj kad se... Ej, vidio, ovaj ne zna igrat. Ovaj će nas košta živaca. Ma ovaj be košta živaca. Dobro. Okej, uspjeli smo, jel prima. Šta se ovdje dešava? Dobro. Ma de mi pomognite. Dobro. Šta rade oni? Dobro, ništa, ja ću čuvat onda ultu. Dok ne... Dobro. Okej, doki. Dobro, ja se povuć. Ajde, napadite ih, ja ću sad zap gol. Aj, napadi, volim te, imamo super. Imam sve, imam. Ajde, napadni ga. Dobro. Dobro. Opa, ide go. Ej, realno. Mislim, bilo je realno. Kad se najjači. Baš sam ih uništio. Uništio sam. Tu sam ih poslao kuće. Mislim, oni jednostavno nisu ovo očekivali. Mislim da je Max je očekivao. Mislim da je Max bio jako dobar. El Primo je bio underdog. 100% su bili. Znači, on je bio užasan. Užasan. Pišite mi dolje u komentaru šta mislite ko je bio od njih. Užasan po vašem mišljenju. A naravno, sad ćemo pogledati. Znači, ja kažem, neki on ima 16, 17 sigurno. A imao je 15. Dobro, skoro 16 je imao. Da vidimo koliko je Nita imala. Nita je imala 19.000. Nita, isu, Nita je bila loša, realno. Ali, zato je bila... Ovaj je imao više trofeja, El Primo, od ovoga. What the? A ja mislio Max da je najbolji. Da vidimo naš... Ne, slučajno sam u friend request poslao, nema veze. I imamo ovog lika sa 12.500. Koliko je imao ovaj? Da vidimo, ovaj je imao 21.000 trofeja Spike naš. Realno, Spike je bio dobar. Ali dobro. Naš nitri moji, to bi bilo to od samog videa. Šta mislite vi kakav je matchmaking u Brawl Starsu? Da li je dovoljno dobar ili nije? I zapravo koliko je fair to?
Uglavnom, pišite to dolje u komentaru. Ja se nadam da ste uživali. Mi se vidimo u sljedećem videu koji je svaki dan u 9 sati ujutro. Ili na večer oko 5 sati ili 6. Uglavnom, mi se vidimo. A do tada, znači sami, veliki, veliki pozdrav.